Nedostaje. A lepo mi se sviđa živa stana. Pa ja ti upravo o tome kažem, možda kratko i jasno. Ti daješ prostora meni kroz svoje odgovore za sumnju. I to namjerno radiš samo da bi me, neću da kažem, ne testirao neko namjerno. I to je dobro što radiš. Ja ne znam što bi upravo, šta je to malo? Pa nije, nego ja tebe, na primjer, kad ti odgovorim, ja ti odgovorim konkretno i bez uvijanja, razumiješ? A ti odgovoriš tako da meni daješ prostora da razmišljam. Ne znam što sam te isto pitala, da si to rekao, pa si se rekla, eto vidiš kako je kad sam ja bezobrazna. Maš. Nije problem, ti možda budeš 10 puta bezobrazni od mene, zato što ti si takva i zato što me ne poznaš. Zvukaj se nije pitala. Gleda to, rekla sam mi da si čuo da mi bilo lepo mjesto. Da li tebi lepo kad se ja svaki put osjećam popišona? Nemoj da bockaš. Nemoj da provociraš. Biću još bezobraznije. Ne možeš da me napušavaš stalno. Slušaj. A ti nemoj da budeš bezobrazna. To nije razlogno nikoga teršu. Ali ti nemoj da budeš bezobrazna. Ja sam te pitala. Ali ti nemoj da budeš bezobrazna. Dobro, ja sam te pitala juče jedno pitanje. Šta bi ti radila? Da. Ti si rekao što te boli. Pa šta te boli drugi? A šta to znači što te boli gore? Pa šta te boli to? Iš mi pun djavo da mi stalno spominješ. Znači ga ti spominješ nego što ti ja pomislim na njega. Znači misliš na njega? Da, non stop. Po danu i nako. Drkam tako da ga pomislim na njega. Pa možda. Jeste.